Štampu ovog jutra listamo sa novinarom Mišom Brkićem. Dobro jutro i hvala što govorite za novi dan. Dobro jutro. Evo, gospodine Brkiću, dakle, praksa je nekako listanja o štampe da uvek krenemo od dnevnih novina, međutim, sada ćemo to obrnuti, što bi se reklo, s obzirom da Nedeljnik ima ekskluzivan intervju sa prvim čovekom Agrokora, Ivicom Todorićem. Vi ste radili taj intervju. Prvo, hajde da krenemo od toga kako je došlo do intervjua. Pa prilično dugo ja već pokušavam da dobijem taj intervju, još i dok je Todorić bio u Zagrebu, dok se nije sklonio u London. Bilo je perioda malodušnosti kad sam ja i moje kolege mislili da neće doći do tog razgovora i mi smo uporno nastavljali kao što novinari to i umeju da rade. I na kraju, evo, ta upornost se isplatila. Gospodin Todorić je u jednom trenutku poručio da je raspoložen i spreman za intervju. Naravno, ja sam bio spreman sa pitanjima, tako da... Sad, intervju je rađen putem Skype-a. On se nalazi u Londonu, gospodin Todorić. I nekako je zanimljivo da baš danas će sudi odlučiti da li će da se vrati u Hrvatsku ili ne. A vi ste danas objavili ovaj intervju. Pa slučajnost. Da. Lepo se poklopilo. U nedelju kad smo razgovarali, ja sam čuo taj podatak da će danas biti suđenje u Londonu i hajde, žurili smo da za ovaj broj spremimo jer lepo se poklopilo, dobro zvuči. Gospodin Todorić nije imao ništa protiv. A šta mislite da je razlog? Zbog čega je baš gospodin Todorić izabrao u ovom trenutku da se obrati putem medija u Srbiji? Dakle? Pa ja pratim Agrokor i pre nego što je počela afera, s posebnom pažnjom od kad je počela. Od tada do danas gospodin Todorić je dao dva intervjua. Tri intervjua. Jedan hrvatski medij, odnosno za onaj svoj sajt koji ima, dao je vašoj televiziji. I dao je jednoj slovenačkoj, mislim, televiziji. I ovo je prvi štampani intervju. Očigledno ni njemu stalo da ga sad nema non-stop u medijima. Pretpostavljam da i on i njegovi advokati o tome vode računa kad će kome dati intervju. Za nas je bila čast da Nedeljnik da u ovom trenutku baš mi dobijemo taj intervju. I koliko sve ono što se i desilo gospodinu Todoriću je uticalo to da i u intervju kaže možda mnogo više nego što bi rekao? Pa ima to u tekstu. On me upozorio na početku da ne može na sve da odgovori, ne znajući šta ću da ga pitam. Upravo zbog tih sudskih procesa i čovjek ne može da otkriva sve karte koje ima za razne sudove, ne samo za ovaj koji je danas u Londonu, ali kad smo završili intervju, ja sam, kažem, kao novinar bio zadovoljan. Meni se čini da je on dosta toga otkrio. Mogu da zamislim šta je prećutao i da će tek to biti bomba i zavidim kolegama. Ja bih volio da ja opet budem taj kome će on te nove podatke, nove informacije saopštiti, ali nesumnjivo je da će biti intrigantno to što bude pričao. Da, evo naslov je koja je organizovana mafija koja mi je otela Agrokor. Ima nešto što vas je možda iznenadilo tokom intervjua? Kako on objašnjava čitav slučaj Agrokor? Ekskluziva koju nosi ovaj intervju, ja to nigde nisam video pre u takvom obliku, tako objašnjeno naširoko. To je ta priča da je on u vreme kad je afera izbila februar-mart prošle godine već imao spremljenu kompaniju, jedan deo svoje kompanije, taj agrobiznis, da izađe na londonsku berzu gde je očekivao da prikupi 2,5 milijarde evra. I razumem, kad čovjek onda pokuša da složi kockice i da razume celu priču, a ima dovoljno informacija, ja se smatram nekim ko ima
dosta informacija i ume da ih tumači. Razumljiva je nervoza koja je prošle godine u zimu, odnosno u proleće, bila među ljudima koji su organizovali ceo taj atak na Agrokor. Zašto su požurili da sve to brzo završe i sklone njega sa čelne pozicije u Agrokoru i da bi onda preuzeli kompaniju. Ta priprema Agrokora za berzu je, po rečima gospodina Todorića, trajala 4-5 godina, dosta je koštala i što je najvažnije, u toj pripremi je učestvovalo desetak najvećih investicionih kompanija i konsultantskih kuća. Kad se jedna kompanija priprema za berzu, onda berza ne dozvoljava da vi kao vlasnik kompanije i kompanija sama priprema sve te papire. To radi neko sa strane i suština izlaska na berzu je da morate da onima koji na berzi žele da kupuju vaše akcije, svi podaci o kompaniji moraju da budu potpuno jasni, transparentni. Dakle, nema ničeg skrivenog, ništa ne sme da se sakrije. I drugi detalj koji me, kako da kažem, fascinirao bio je ta priča da je on sklonio milijarde. U žutoj štampi u Hrvatskoj i u Srbiji je bila ta priča pobegu u inostranstvo s 12 milijardi evra. On kaže u intervju da su ga advokati u Londonu, pre nego što je došao na sud, da kaže gde ima i koliko ima tog bogatstva. Advokati su mu rekli, bolje priznajte odmah sve što imate, jer ako vam nađu 50.000 evra koje niste prijavili, doživotno ćete žaliti. Dakle, nikoga nikad neće oprati. I postojala su, da kažem, istraživanja nadležnih državnih organa, da li je on negde sakrio, imali nekog tog bogatstva. Ispostavilo se sada da ni sud, ni državni organi nisu uspeli, nisu pronašli nikakvo bogatstvo za koje se pričalo da je on sakrio. Da, se razmišlja možda stupite u kontakt sa onima koje gospodin Todorić i pominje i optužuje da su oteli njegovu kompaniju, dakle spominje i političare od Plenkovića do ostalih političara. Martinu Dalić koja je podnela ostavku kada su se otkrili ti mailovi, afera tajnih mailova. Što bi rekao Todorić meni, ja ću sad vama, pa ne smem da vam otkrivam svu strategiju. Dobro. Apsolutno je intrigantno naći pulj od premijera do poverenika države. Ja ga zovem partijski komesar koji je poslat u Agrokor da vodi kompaniju kad su oterali gospodina Todorića. Dakle, Ante Ramljak, pa sada ovaj njegov naslednik Fabris Petruško, pa naravno da... Peruško, pa naravno Martina Dalić, ako bih htjela da govori. Ali neki od tih ljudi su pod sudskim reflektorima. Dakle, protiv njih se vode neke istrage državnog odvjetništva, odnosno tužilaštva u Hrvatskoj. Tako da mislim da neki od njih ne bi pričali, ali je vrlo zanimljiv fenomen da i kad naše hrvatske kolege pokušaju da razgovaraju sa državnim zvaničnicima, njihova rečenica, vrlo zanimljiva, kao i u Srbiji sa srpskim političarima. Za nas je ta priča zatvorena, to je rečenica. Dakle, Agrokor više ne postoji kao priča i intrigantno je to što je, recimo, juče ponašanje naših kolega u Hrvatskoj, hrvatske štampe, povodom jedne baš ekskluzivne informacije koju vaša televizija objavila utorak, a vi ste objavili da vaša hrvatska redakcija, da je pronađeni mailovi koji pokazuju kako je ta organizovana grupa o kojoj govori gospodin Todorić, mailovima pripremala pljačku kompanije, odnosno ulazak i preuzimanje kompanije i kako se novac iz kompanije odlivao privatnim i grupnim kanalima. I to je utorak bila
za moj sud senzacija i u Hrvatskoj i u regionu, a već sutradan, dakle u sredu, u javnosti je izašao Fabrice Peruško, prinudni upravnik u Agrokoru, sa informacijom koja u suštini ništa ne znači, da Agrokor dobro posluje. Druga informacija je malo zanimljivija, da će podhitno ta prinudna uprava izbrisati gumicom ime Agrokor, dakle ta kompanija više neće postojati. I time je gurnuta pod tepih, odnosno sakrivena, odnosno, ajde da kažem, sklonjena informacija koju je N1 emitovao. Ta informacija belodano potvrđuje sve ovo što gospodin Todorić priča i imam utisak, a znam da nije, to ne postoji, da je postojao neki dogovor između Nedeljnika i N1. Naravno da nije, ali eto, poklopilo se. Dakle, i to je dokaz da to što Todorić priča u ovom intervju je suvislo, ima smisla i ne bih rekao da je neka njegova izmišljena. Da, i Financial Times se poziva upravo na N1 i te podatke koje smo mi objavili, ali ono što postoji veoma jak utisak u regionu, da je gotovo nemoguće da u poslednje dve decenije, pa i više, napraviti poslovnu imperiju, a da nemate državu iza sebe. Sada, da li danas, eto, Ivica Todorić može da promeni taj utisak da Agrokor nije zapravo bio državni projekat, kako bih rekla? Dajte. Novinari, ja sam ga to isto pitao, dakle, i vas to žulja, ko što i mene žuljalo, jeste to bilo pitanje, pogotovo što je u Hrvatskoj ta tema da je Agrokor zapravo bio državni projekat i da je gospodin Todorić bio ljubimac političkih i državnih struktura u Hrvatskoj, on je dao jedan, da kažem, vrlo uverljiv odgovor, da je njemu na početku karijere biznismena bio potreban novac, da ga je uzimao od hrvatskih banaka. Kad hrvatske banke su postale previše male za njega, onda je uključio regionalne banke, spominje Hypo Ferrain kao banku s kojom je najviše i najbolje sarađivao, a onda je počeo da sarađuje i sa najvećim svetskim bankama. Tu u intervju kaže da se u jednom trenutku i Bank of China, kineska banka, uključila u finansiranje, kreditiranje njegove kompanije. Da bi onda poentirao, rekao, ako ja mogu da nabavim kapital na svetskom tržištu, finansijskom tržištu, odnosno moja kompanija, svojom veličinom, svojim uspehom, zašto bi ja morao da kucam na vrata političara i da od njih tražim državni novac. Meni je to delovalo uverljivo. Naravno da će negde nekad isplivati neki od 1000 bezobraznih podataka, pa će se otkriti da je država nečim pomogla Agrokor, ali u tome nema ništa loše. Naprotiv, ja mislim da je Agrokor je pre ove afere bio kompanija koja je zapošljavala u regionu i Hrvatskoj 60.000 ljudi. Dakle, najveća regionalna kompanija i ja se čak ne bih ni stideo da sam neki državni funkcioner kažem da je i da se pohvalim kako je država pomogla Agrokoru. Pitao sam ga da li je ponekad, odnosno da li poznaje hrvatske političare ili s njima sarađivao. Pitao sam ga i za srpske političare. Da, vidio sam da je... I te informacije. I sa Đinđićem, i sa Vučićem. I sa Aleksandrom Vlahovićem, i sa Mirkom Cvetkovićem. Iz tih pitanja, odnosno iz njegovih odgovora, ja sam video da, pošto ja znam malo više, da je on ipak deo odgovora sačuvao samo za sebe, ali čovjek ima pravo na to u intervju. Svakako. Je vam dražio tekst na autorizaciju? Veljko Lalić, glavni odgovorni urednik Nedeljnika, je to obelodanio u svom uvodniku i mislim da je efektno iskoristio taj podatak. Mi smo strepili
i ja i Veljko i kolege iz redakcije Nedeljnika poučeni nekim ranijim iskustvima da će da vam traže na autorizaciju i baš smo onako strepili očekujući da nam padne meteor na glavu. Da kažu, e sad nam dajte da mi to ispeglamo. Jer nam činilo nam se da je ovako, ajde da kažem, sirov materijal kako smo ga mi pripremili, vrlo interesantan. I onda su rekli, dajte da mi to pogledamo uz obećanje da možda negde neko ime smo pogrešno napisali i ispostavilo se da sam ja ime fonda koji je bio uključen u čerupanje Agrokora preveo na srpski. Oni su insistirali da ide na engleski naziv fonda. To je jedina, ali bukvalno jedina. Ništa više. Ne. Njima je bilo stalo i to. Veljko je to napisao. Da možda neko ime nismo pogrešno napisali. Nije se ništa od toga dogodilo, a Veljko je to spretno iskoristio za ovaj svoj uvodnik upravo na temu autorizacije, da ima oni koji pokušavaju i da promene. Ja bi to nazvao, da, naknadnom pameću sagovornika, nas novinara. To ponekad ima smisla kad u brzini može se dogodi novinaru da zameni u ekonomiji naročito evre i dolare, ili pogrešno napiše ime neke kompanije. Ali sve drugo smatram, kako bih rekao, nepoverenjem prema novinaru, onome ko pita. A koliko je to retko kod nas? Dakle, da neko ima slobodu da radi posao u kojem je stručan, a da mu drugi ljudi koji možda nisu toliko stručni, dakle, govorimo o ovom našem poslu, nekako pokušavaju da kažu, ne, pošaljite vi meni tekst na autorizaciju, pa ću ja to sada da uradim kako ja mislim da treba, a ne da puste vama da vi zapravo uradite ono što najbolje znate. Ima različitih iskustava. Ja uglavnom nemam problema. Valjda poverenje koje sam sticao kod ljudi s kojima razgovaram, pa onda oni misle da ja to mogu da uradim bez njihovih naknadnih intervencija. Događalo mi se da dobijem od sagovornika fantastičan intervju i da me on zamoli da mu pošaljem da pogleda. Ja mu pošaljem i nazad dobijem potpuno drugačije. Nešto što ne mogu... Kako bi to objasnio? Kad imate fotografiju pa je photoshopirate, onda onaj koji je na slici ne može da se prepozna. E, tako sam ja dobio jedan photoshopiran tekst. Ja ga zovem photoshopiran tekst. Nisam mogao da prepoznam koliko je bio ulepšan i doteran, i izglancan, i ispeglan, i isprazan. I bio sam u velikoj napasti da li da ga povučem, ali ostavio sam ga takvim kakav je. Obično visprini čitaoci umeju da prepoznaju takve photoshopirane intervjue. I oni više govore o sagovornicima nego o novinaru. Mi smo pokušali, nismo uspjeli. Znate, ovo hoću da kažem. Autorizaciju traže nesigurni sagovornici. Dakle, ljudi koji nisu sigurni u sebe, svoje znanje i ono što su rekli. I onda, zato ja to zovem naknadnom pameti. Evo, još jedan naslov, Sašino Sokače. Prosto moram i vas da pitam, Aleksandar Apostolovski, novinar politike, bavio se tom inicijativom da nekadašnji direktor RTS-a Aleksandar Tijanić dobije ulicu u Beogradu. Kakav je vaš odnos prema ovom pitanju? Nisam bio u prilici da pišem tekst i ja bih imao drugačije mišljenje. Ja sam vrlo blizak, video sam saopštenje nekoliko novinarskih udruženja i nevladinih organizacija, ali svako ima pravo na svoje mišljenje. Dakle, ja mislim da prvo o toj temi je teško raspravljati. Treba prođe mnogo više vremena da se razmišlja o predlogu da neki novinar treba da dobije ulicu ili trg. Razumem književnike, umetnike, razumem glumce.
Mislim da je za novinare to preveliki zalog i sad da imaju svoje ulice. U konkretnom slučaju mislim da Aleksandar Tijanić ne zaslužuje da se o tome uopšte raspravlja, poznajući njegov politički angažman. Mislim, teško je govoriti jer uvek postoji ona rečenica o pokojnima sve najbolje, ali kad je već nametnuta tema i kad, evo, vi od mene tražite, ja ne krijem da želim da se o tome izjasnim. Dakle, mislim da Tijanićev politički angažman u pre 20 godina pre nego što je umro ne zaslužuje takvu priču, ali mi u posljednje vreme na javnom prostoru Srbije imamo pokušaj oživljavanja, po znacima navoda, legendarnih ličnosti iz naše bezobrazne prošlosti, bliske prošlosti. Nekome je očigledno stalo, a vidi se belodano i kome, da sve ono što nam se događalo od 90-ih godina relativizuje i vrati na scenu kao veliku društvenu vrednost. Naravno, mi, ljudi koji se toga sećaju, smo to iskijali na nos najstrašnije što je moglo da nam se dogodi. Kolega Tijanić pripada toj političkoj eliti, nomenklaturi koja nas je zavila u crno i ja nisam pristalica, kad je već otvorena ta tema i kad ste me pozvali. Dobro, da, ali to je tema, čini se, gde će se novinari opet teško možda složiti, nego će opet doći do podela i oko te teme. Mislim, mi smo društvo koje je polarizovano na vrlo radikalan način oko mnogo tema. Polarizovani smo, čini mi se, nametnutim sindromom političke elite koja insistira na toj polarizaciji, podstiče je i, kako bih rekao, vrlo neguje i koristi za svoj marketing. Dobro, nažalost, nemam više vremena za prelistavanje. A vidim da ste spremili još dosta. Spremila sam, ja sam htela još da pređemo i nemu štampu. Sljedeći put ćemo da produžemo emisiju. Može. Hvala više mnogo na gostovanju. Mi svakako preporučujemo našim gledalcima da pročitaju novi broj nedeljnika. Štampu smo listali sa novinarom Mišom Brkićem.